Kanal Eksplozija vam prikazuje. Zola diskvalifikovani zadruge, produkcija bez milosti, sledi tužba i novčana kazna. Zbog nepropisnog ponašanja i nepoštovanja pravila koje nalaže reality zadruga, Lazar Čolić Zola diskvalifikovan je danas. Ne uključuje se u program, ne pojavljuje se u emisijama, odnosno krši sva pravila ovog realitija, doneli smo odluku da bude diskvalifikovan Lazar Čolić Zola. RTV Pink će odmah preduzeti sve pravne mere i tužiti Zolu, a na sudu ćemo na osnovu ugovora koji je potpisao tražiti 50.000 evra, pročitala je pismo koje je stiglo iz produkcije ovonedeljni vođa Miona Jovanović. Kako će se Zola izvući iz ove situacije, ostaje nam da vidimo. Miljana je plakala i kukala na sav glas kada je Zola diskvalifikovan. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.